Prema zakonu o bezbednosti saobraćaja od pre 9 godina, svaka lokalna samouprava je u obavezi da ima svoj savet za bezbednost saobraćaja. Čine ga predstavnici opštine, policije, stručna lica i predstavnici javnih preduzeća koja upravljaju i brinu o putevima. Savet ima zadatak da usmerava i upravlja aktivnostima vezanih za bezbednost saobraćaja, da donosi godišnji program raspodele novčanih sredstava od novčanih kazni koji se slivaju u budžet. Dakle, to su onih 30% od svih naplaćenih novčanih kazni na području naše opštine koji se slivaju. Dakle, savet je taj koji donosi program po kome će se, dakle, trošiti ta sredstva. Savet realizuje kampanje, savet sarađuje sa svim institucijama, savet pokreće mnoge projekte i sve u cilju da bi bezbednost saobraćaja područja opštine bila u što boljem nivou. U sistemu bezbednosti svi su odgovorni, smatraju nadležni, ali i Staropazovčani. Najmanje paze pešaci i biciklisti, a najveću odgovornost imaju vozači. A vozač, naravno. Svi zajedno. 50% svojih sredstava Savet usmerava na unapređenje putne infrastrukture. Ta sredstva koje postoje, mi ih usmeravamo na aktivnosti koje imaju zadatak da unaprede bezbednost saobraćaja putem. Kad pričamo o preventivi, koja je najznačajnija za ovu oblast, tu Savet ima svoju ključnu ulogu, a to je da provodi kampanje, da radi istraživanja, da realizuje projekte, a sve sa ciljem da u svesti nas, vozača i svih učesnika u saobraćaju, bude to da moramo biti bezbedni. Na snagu su stupile izmene zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima, tako da će rad Saveta sada biti detaljno uređen podzakonskim aktom koji će biti predstavljen na 4 javne rasprave. Cilj je da se nacrt pravilnika u narednih mjesec dana predstavi svim stručnim ljudima i čuje njihovo mišljenje pred upućivanjem ministru unutrašnjih poslova.